Poštovani gledaoci, pozdravljamo vas sa radošću na početku emisije Vera i zdravlje televizije Hram. Danas u emisiji govorimo o pomoći bližnjima koju kroz svoj rad obezbeđuje i pruža versko dobrotvorno starateljstvo Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke, a naš gost je Jerej Vladimir Marković, starešina Hrama svetih apostola Petra i Pavla u Beogradu, sekretar verskog dobrotvornog starateljstva. Pomaže Bog, oče Vladimire, blagoslovite. Bog pomoga vama i Bog vas blagoslovi i vas i sve gledaoce televizije Hram. I drago mi je što sam večeras eto sa vama ovde. Mnogo ljudi koji su zahvaljujući verskom dobrotvornom starateljstvu dobili i potrebnu pomoć, ali da kažemo i podstica i podršku da promene svoj život. Šta je versko dobrotvorno starateljstvo i šta čini suštinu vašeg rada da krenemo od toga? Versko dobrotvorno starateljstvo kao organizacije u okviru crkve postoji od Ustava Srpske pravoslavne crkve i po ideji Patrijarha Varnave. Osnovano je i tako i glasi njegova konstitucija da u svakoj parohiji, u svakoj eparhiji postoji versko dobrotvorno starateljstvo za unutrašnju misiju. Ta unutrašnja misija nikad nije bila potrebnija nego danas, iako je naravno crkva i misija crkve je uvek potrebna i bitna. Danas versko dobrotvorno starateljstvo postoji onako kako je 96. godine blagoslovom blaženopočevšeg patrijarha Pavla reformisan rad i podeljen u 7 resora. I danas su svi ti resori aktivni i versko dobrotvorno starateljstvo zaista dosta aktivno na polju te unutrašnje misije. Razgovarat ćemo detaljnije tokom emisije o radu pojedinih resora, ali da ih evo za početak pobrojimo. Imamo resor za versku prosvetu koji je bio izuzetno bitan i aktuelan sve dok u našoj zemlji nije postojala verska nastava. Sve one godine kada je ona bila ukinuta, taj resor se trudio da oživi versku nastavu i organizovanje verske nastave i da pomogne beogradskim hramovima u tom smislu. Tako je nastao i Pravoslavni narodni univerzitet u Patrijaršiji, gde su gostovale mnoge vladike naše Srpske pravoslavne crkve, mnogi profesori, pravoslavni publicisti, intelektualci i on je bio izuzetno značajan i bitan. Danas, maltene u svakom hramu u Beogradu, imamo tu vrstu aktivnosti gde se organizuju takva predavanja na neke teme koje su bitne ljudima i koje su aktuelne. A mi u okviru tog resora danas imamo besplatnu nastavu stranih jezika za studente i za srednjoškolce. Imamo dopunsku nastavu koja je namenjena deci koja idu takođe školskog uzrasta, koja iz nekog razloga trebaju da dopune svoje znanje iz škole i onda da roditelji ne bi plaćali te skupe časove i da bi uštedili na kućnom budžetu. Mi smo organizovali i pripremnu nastavu za upis u srednje i na fakultet iz matematike, srpskog jezika, iz fizike i iz hemije i tu dopunsku nastavu, odnosno dodatnu nastavu koju bi inače roditelji morali da plaće. Tako da u okviru tog resora još kao da kažem, jedan od bitnih delova funkcioniše i ženska radna sekcija koja okuplja 20-ak žena koje volontiraju i koje tu u okviru svojih susreta se bave tim ručnim radom. Tako da je to jedna i vežba i susret, a spoji se i ono što je korisno, a to je da na kraju godine se napravi jedna velika prodajna izložba gde se svi ti radovi njihovi prodaju i gde se usmeri novac na nekoga koji je u tom trenutku u najvećoj potrebi. Vi ste pomenuli da se radi o volonterima, dakle da najveći deo ljudi koji su uključeni u rad starateljstva čine upravo volonteri koji sa mnogo ljubavi i entuzijazma pomažu. Jeste. Šta ih motiviše? Pa ja mislim da njih motiviše to što u verskom dobrotvornom starateljstvu oni prepoznaju jednu organizaciju gde mogu odmah da počnu.
Nekako je cilj verskog starateljstva da se bavi različitim stvarima i da shodno ljudskom interesovanju ili veštini ili znanju svako tu može sebe da na neki način ugradi kroz to svoje vreme, da može da bude koristan u sve naravno u službu toga da sebe stavi u službu pomoći bližnjem i da sebe stavi u službu crkve. I onda svi oni, pretpostavljam, da su najviše tu radi toga što se osete živim članovima crkve. Da nisu pasivni, nego da su aktivni vernici. A to je ono što Bog od nas očekuje. Iako smo mi kao institucija u prilici da im pružimo to da oni osete to da su živi i aktivni, utoliko smo i zadovoljni. Tako da, gde god postoji nešto i gde god se otvori prostor da bismo mogli sa još nečim da se bavimo, mi se bavimo da upravo radi toga. Vi često kažete radost pomaganja. Jeste. I češće se lečimo mi koji smo volonteri ili koji radimo tu, nego i češće mi više primimo kroz to davanje nego oni ljudi kojima nešto konkretno pomogne. Da kažemo da ste vi počeli kao volonter, kao mladi bogoslov, svoj rad u starateljstvu. Jeste, ja sam počeo kao volonter. Zapravo, postojala je jedna scena pravoslavne omladine, ona je jako dugo postojala i ranije, dok je versko dobrotvorno starateljstvo postojalo u vreme patrijarha Germana, ta scena pravoslavne omladine je bila jako razvijena i tu su se negovali, čak je imala jednu folklornu grupu, dramsku sekciju i tako. U onom trenutku kad sam ja to 2000. godine pristupio verskom starateljstvu, upravo radi toga što je bila jedna zdrava ekipa tih mladih ljudi, studenata uglavnom, i pripremile su se razne predstave. Tako da sam eto tako se zainteresovao, to mi se jako dopao i kroz nekoliko predstava sam bio, da kažem, aktivan učesnik. Sve one su imale i uopšte ta scena pravoslavne omladine imala jako bitan misionarski značaj. Danas nam je teško da oživimo ponovo tu scenu pravoslavne omladine, ali sa druge strane ona postoji kroz brojne škole gde su naši veroučitelji aktivni. Tako kažem da je s te strane taj resor prvi koji smo pomenuli, verske prosvete, u mnogome izgubi ono što je imao i kao zadatak ranije, obzirom da je veronauka vraćena, obzirom da imamo toliko veroučitelja koji predstavljaju, da kažemo, apostole, svedoke na svakom koraku i koji imaju prilike da rade sa decom i da tu decu edukuju, da im daju neki sadržaj koji je njima interesantan i bitan. Tako da ja pretpostavljam da bi osnivanje sad jedne scene ozbiljne trebalo da pripadne veroučiteljima i da bi onda oni najlakše to mogli da urade, a verujem da svaki veroučitelj u svojoj školi ima neku sličnu aktivnost sa decom, bilo da su to pripreme nekih proslava, slave školske Svetog Save ili nekih drugih školskih svečanosti. Znam mnogi veroučitelji koji su u tom smislu aktivni. Dobro je da među volonterima ima mnogo mladih ljudi, vi to često ističete. Ima dosta mladih ljudi. Desilo se da su nas našle one strašne poplave. Tad smo imali u jednom trenutku i preko 300 volontera u Patrijaši. I nakon toga su mnogi od njih nastavili da dolaze i da se interesuju. Imamo volontere sa Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta. Njima to znači, oni su se sami organizovali, obzirom da tamo na Bogoslovskom fakultetu imaju jednu sekciju koja se bavi milosrednim radom. Vrlo često dođu kod nas i volontiraju ili u okviru tog našeg resora za milosredni rad i te milosredne sekcije koje obilazi sve ustanove socijalne zaštite grada Beograda, bilo da pomažu u kuhinji. Vidim da to njima mnogo znači i nama je nekako drago zbog toga. Imali smo jednu školu, njihovi učenici i dalje dolaze sa svojim veroučiteljem.
to je bio jedan odličan primer saradnje veroučitelja, direktora škole i školskog psihologa, gde su se dogovorili, i ja sam čak bio i odlazio u tu školu da na savetu roditelja predstavim kako bi to izgledalo volontiranje dece koje idu u srednju školu u našoj crkvenoj kuhinji, recimo. Tako da su oni odlučili da đaci koji imaju problematično ponašanje, obzirom da je to jedna muška tehnička škola, i da im ne kazna, nego da je preporuka da taj svoj karakter na neki način leče u volontirajući u crkvenoj kuhinji. Onda su oni dolazili sa nastavnicima i sa veroučiteljem u crkvenu kuhinju i to su bila zaista interesantna iskustva. I to je toj deci dosta značilo. Bili smo u prilici da posetimo kuhinju i za Božić, kada je bila posebna prilika i kada je deljen božićni ručak, ali pre nekoliko dana, pa predlažem da ovde zastanemo i čujemo i vaše saradnike koji su nadležni za ovaj resor rada. U crkvenoj kuhinji dolaze mahom ljudi koji nemaju sredstava za život i ljudi koji nemaju nikakva prava na birou. I Centar za socijalni rad upravo šalje takve ljude kod nas. I dosta nam pomažu i volonteri, a i oni sami svojim dolaskom i svojim ponašanjem se činjavaju ovu crkvenu kuhinju, to što jeste. Crkvena kuhinja radi radnim danom od 10 do 12 u Francuskoj ulici, a potom od 12 do 1 sat se deli hrana za ljude koji imaju porodicu. Svaki radni dan, tako i na punktovima preostalih 5 punktova. Ja sam na poslovima sistem administratora u verskom dobrotvornom starateljstvu. Poenta mog angažovanja je da obavestim što veći broj ljudi putem interneta o aktivnostima verskog dobrotvornog starateljstva, da pokušamo na taj način da obezbedimo veći broj donatora koji će pomoći rad crkvene narodne kuhinje. O svim našim aktivnostima ljudi se mogu informisati na sajtu Verskog dobrotvornog starateljstva koji je na adresi www.starateljstvo.rs kao i na našoj Facebook stranici Versko dobrotvorno starateljstvo. Potrebno je da se priključi veći broj ljudi našim akcijama i ako je moguće da nas podrže lajkovanjem naše Facebook stranice, da proširem vest o našem delovanju i o našim aktivnostima. Znači, Vladimire, čuli smo vaše saradnike. Broj korisnika narodne kuhinje je u stalnom porastu. Jeste. Trenutno imamo između 1800 i 2000 obroka svakog dana u crkvenoj kuhinji. Ono što ranije nismo imali, to je, da kažem, to je jako bitno da sveštenici i starešine hramova prepoznaju koliko je njihovim parohijanima i potrebna kuhinja. I pri hramovima u Beogradu smo osnovali nove punktove, tako da danas imamo punkt pri hramu Svetog Georgija na Staroj Bežani, pri hramu Vaznesenja Gospodnjeg u Žarkovu, u hramu Sabora Srpskih svetitelja na Karaburmi, u hramu Svetog Jovana Vladimira u naselju Medaković i u hramu Svetog Kneza Lazara na Zvezdari. Uskoro ćemo imati još jednu crkvenu kuhinju veliku u Zemun polju, tako da će biti moguće da sa porastom broja korisnika kuhinje i mi odgovorimo na taj izazov. Najviše korisnika smo dobili onog trenutka kada smo svoju saradnju ponudili Gradskom sekretarijatu za socijalni rad, obzirom da su ranije bile duge procedure za dobijanje i danas one nisu u znatnoj meri kraće, jesu kraće, ali ne toliko koliko se očekuje. Ranije je bilo potrebno da prođe od mesec do dva, dokle čovek od trenutka od kad konkuriše dobije pravo da se hrani u gradskim kuhinjama. I mi smo to prepoznali kao priliku da mi kao crkva budemo ovim modernim rečnikom govoreći društveno korisni i da ponudimo opštinama Palilula i Stari Grad
koje su u tom trenutku bile najbliže našoj crkvenoj kuhinji u Francuskoj ulici, da svim onim ljudima koji konkurišu za crkvene kuhinje dok ne dobiju pravo, da je koriste da dolazi da se hrane. Tako da smo za kratko vreme prešli broj od 1000 korisnika. A inače, crkvena kuhinja je nastala tako što, to je interesantno, pokojni sveštenik Ljubodrag Petrović, proterije Starofor Ljubodrag Petrović, koji je bio sekretar verskog dobrotvornog starateljstva, pre toga dugogodišnji starešina hrama Svetog Aleksandra Nevskog, on je uveo tu praksu da ponedeljkom posluži doručak izbeglicama i ljudima koji su tu na ulici oko, postojali su, on ih je poznavao budući da je bio starešina hrama Svetog Aleksandra Nevskog. I onda pripremajući taj doručak ponedeljkom, mi smo volonteri u tom trenutku, studenti Bogoslovskog fakulteta, znali da je ponedeljkom u principu najteže to dežurstvo kad ti ljudi dođu i kad treba da se posluži, ako je post, čaj i neki obrok, neki doručak, ako nije post, onda se kuva mleko ili tako. Tako da, onog trenutka kad 2009. godine smo mi odlučili da probamo da taj doručak poslužimo i sredom i petkom. Bio je neki post, čini mi se vaskršnji post, da to bude naša duhovna vežba. I tako lagano 2009. smo počeli da služimo tri puta nedeljno. Posle tog posta smo videli da mi to možemo i da bi trebalo uvesti i utorkom i četvrtkom, i onda smo se odlučili za to da zidamo i da, odnosno, osnujemo tu crkvenu kuhinju, koja je prva crkvena kuhinja tog tipa u Beogradu. Ranije je crkva imala, uvek je zapravo crkva bila i odgovarala na izazov i na teškoće sa kojima se narod nosio i suočavao, i u Zemunu su postojale pri manastiru Svetog Arhangela Gavrila, čini mi se, delila se pomoć postradalom stanovništvu, izbjeglicama i tako dalje, ali nikad na ovaj način da to bude svakodnevno i da to bude organizovano na taj način da to bukvalno svaki dan. I da to bude topli obrok. I da to bude topli obrok, da bude ručak i da ljudi to mogu ili da pojedu ili da nose svojim kućama. Tako da kuhinja evo postoje već 6 godina. Da kažemo da pomažete narodne kuhinje na Kosovu, Metohiji. Prirodno imamo saradnju sa njima. Mi smo nekoliko puta bili i obilazili te kuhinje. Onda kad smo trebali da pravimo našu kuhinju ovde. I posebno imamo dobru saradnju sa manastirom Visoki Dečani. To što smo tamo videli i to angažovanje monaha iz manastira Visoki Dečani na pomoći ljudima i našem stanovništvu koje živi u tim enklavama u Metohiji, videli smo koliko je zapravo jedan manastir bitan i kako jedan manastir može da postoji u 21. veku, kako bi trebalo da postoji zapravo svaki opštežiteljni manastir, posebno muški. Videli smo oca Isaju koji poznaje porodice, koji poznaje njihovu decu, koji poznaje njihove potrebe, i to mi se jako svidelo. Evo, od tada do unazad nekoliko godina imamo baš ozbiljnu saradnju sa njima. I oduševljeni smo njihovom verom i tome i tim kako oni u tom svom monaškom podvigu, pored tog svog monaškog podviga, shvataju izazov sa kojim se nose porodični ljudi, kako, na koji način razumeju, to je ono zaista za svaku pohvalu. A naravno, takvi manastiri u našoj crkvi postoje, da ih ima više, ali ja ovom prilikom samo to bi pomenuo. Pomenuli ste najmlađi, pomenuli ste decu, pa da kažemo da je izuzetno aktivan i resor za brak i porodicu. Jeste, to je resor za brak i porodicu, funkcioniše kao jedno, da kažemo tako, bračno savjetovalište. I taj resor vodi dr. Kamilijana Savić, koja je pedijatar i koja je stručnjak za te porodične probleme. Ona ima i svoju organizaciju koja se zove Pomoć porodici, a inače je bila jako aktivna, budući da je radila dugo godinu u Sarajevu, bila aktivna na zbrinjavanju i na isceljenju svih onih
traumatičnih događaja koje su preživljavale žene i čitave porodice nakon rata u Bosni. I posebno ono što sad modernim rečkom zove pro-life inicijativa, to smo počeli da radimo. Počeli smo da tražimo i da vodimo računa na neki način i da pomažemo višedetne porodice. Sad je to nesrećan izraz, taj višedetni, oni nisu baš zadovoljni sa tim izrazom, ali to su porodice koje prkose logici, ustaljenoj logici kod nas, da je za rađanje dece potrebno pre svega neka materijalna sigurnost i dobra egzistencija da bi porodica bila velika. Tako da smo mi takve porodice našli i imali ove godine, protekle godine 2015. Dosta aktivnosti vezano za to. U rad ovog resora uključen je i đakon Branislav Jocić, pa predlažemo da čujemo šta je rekao o aktivnostima u ovoj oblasti. U okviru verskog dobrotvornog starateljstva postoji i resor koji se zove Pravoslavni brak i porodica. I jedna od njegovih aktivnosti se tiče o pomoći višedetnim porodicama. Naime, već nekoliko godina mi pravimo spiskove i skupljamo podatke o porodicama koje imaju četvoro više dece i trudimo se koliko možemo da im izađemo u susret, pomognemo na bilo koji način, odnosno na onaj način koji je njima u datom trenutku potreban. U okviru tih aktivnosti, prošle godine smo imali to zadovoljstvo da smo mogli da organizujemo besplatno letovanje za višedetne porodice, od kojih samo jedna porodica je imala mogućnost da nekad u životu ide na more i na odmor, ostale nisu ni jednom, tako da je to bilo pravo zadovoljstvo. Mislim da smo ostavili dobar utisak među našom braćom Grcima, tako da su nas pozvali sledeće godine. Nadamo se da ćemo i ove uspeti tako nešto da organizujemo. Pored tog letovanja imamo savjetovalište za kada dobiju novog člana, mada porodice koje imaju četvore više dece, oni prilično dobro znaju sve šta treba raditi oko dece, oko beba i odojčadi. Pored, znači, savjetovališta i besplatnog letovanja, trudimo se koliko god možemo, recimo kad je početak školske godine, da podržimo novčano te porodice, pogotovo kad je potrebno kupiti nove udžbenike ili decu obući za školu, i delimo i pelene. I to su neke osnovne aktivnosti što se tiče pomoći porodicama. E sad, svaki slučaj u te porodice je priča za sebe, tako da i naše angažovanje se onda prema toj porodici prilagođava u datom problemu koji se desi. Nadamo se da će fond Berstvo dobrotvornog starateljstva da se puni sredstvima kako bi pomoć višedetnim porodicama bila i učestalija i, da kažem, ozbiljnija, jer nije zaista lako odgajati ni danas u Srbiji bilo koje dete, a kamoli četvoro i više. Bilo bi možda interesantno da naglasimo da je porodica koja ima najveći broj dece u Srbiji porodica Anabašića Žarko, koja ima 15 dece. To je maltene jedno malo preduzeće koje, znači, treba samo da ih nahranite, pa je ozbiljna stavka u budžetu jedne porodice. Poštovani gledalci, gledate emisiju Vera i zdravlje. Naš gost je Jeraj Vladimir Marković, starešina Hrama Svetih Apostola Petra i Pavla u Beogradu, sekretar verskog dobrotvornog starateljstva. I vi ste prošle godine bili u Grčkoj zajedno sa najmlađima i u vezi sa njima su planovi za ovu godinu brojni. Da, imali smo, da kažem, tu čast i radost da možemo da organizujemo letovanje, besplatno letovanje za te višedetne porodice. Bilo je 50 mališana i ovoga puta mi smo njih vodili zajedno sa njihovim roditeljima. To nije prvi put da versko starateljstvo organizuje besplatno letovanje. To smo radili i ranijih godina. Ali ovaj put je bilo posebno lepo zato što je Grčka u pitanju i zato što smo tamo otputovali na poziv mitropolita Kitrutskog, Katerinija i Platamona. I oni su jedno svoje grčko odmaralište prilagodili savremenim uslovima, opremili lepo i tu smo mi boravili.
ta grupa dece 10 dana. Pritom smo imali i obavezu da im izvadimo pasoše, da im organizujemo svaki dan boravka tamo, da vide što više, da upoznaju Grčku, da se sretnu sa grčkom decom, da imaju to grčko veče i tako dalje. Tako da je to bilo jako lepo, dirljivo za tu decu. Mi smo snimili jedan kratak film o tome koji je bio pušten premijerno na Božić na RTS-u, a na Badnji dan i na Božić na televiziji Studio B. Tako da ove godine očekujemo da na poziv Mitropolita Georgija organizujemo tri grupe dece i da to opet budu deca koja nisu ranije imala priliku da idu na more. Ima takve dece, nažalost, dosta u Beogradu i ovim se zaista trudimo da njihovo odrastanje u nekim teškim uslovima ovde kod nas doživi neki lep trenutak i da doživi pauzu i odmor, da vide kako njihovi vršnjaci žive u Grčkoj i da im to da snage, postreka da se bore, da se ne predaju. Danas naši mladi ljudi češće su skloni tome da kritikuju i da po pitanju sebe i svog života imaju očekivanja od drugog, a ne polaze od toga da upravo dok su mladi mogu kroz trud i kroz rad da postignu sve ono što žele da postignu. I sigurno da u tom smislu mladim ljudima je potrebna na neki način i inspiracija. Tako da taj put i to letovanje nije prosto puko plivanje u moru i opuštanje na plaži, nego je sve to skupa. I njihovim roditeljima to puno znači da crkva na neki način prepoznaje, da vidi kako oni teško žive i da se crkva, da je tu da im pomogne, da ih inspiriše i da im kaže da nisu sami u toj borbi, u tom naporu da svoju decu vaspitaju i da ih podignu i odgaje. U Grčkoj ste bili u prilici da vidite kakvo je iskustvo njihovo u radu dečjih kulturnih centara koji postoje pri crkvi. Da, oni su imali jedno interesantno veče, to postoji baš u tom filmu i naravno tako bi bilo i obrnuto, kada bismo mi ovde bili domaćini grčkoj deci, sigurno bismo im prikazali nešto iz svoje tradicije. I bilo je interesantno da je to veče, eto, da su deca, naša se deca trudila da nauče grčko kolo, njihova deca se trudila da igraju naše srpsko kolo. Bilo je zaista dirljivo. I gest gradonačelnika Katerinija koji je pripremio poklone za školu, za svu decu koje su bila tu, eto i svakako pokazuje to koliko nas grčki narod ceni i koliko je u tom našem bratskom odnosu crkva i pravoslavlje bitno. Jer takav odnos mi imamo samo sa pravoslavnim narodima, da nije to stvar neke državne strategije, niti blizine, granica komšijskih i tako dalje, nego upravo je tu naše pravoslavlje zapravo ono što nas približava jedne drugima. Pomenuli smo dakle resor za brak i porodicu, resor... Imamo i pravni resor, da ne zaboravim pravni resor. Mnogo ljudi se obraća konstantno za tu pravnu pomoć i za pravno savjetovanje, tako da imamo tim advokata koji pružaju tu pravnu pomoć besplatnu. I na čelu tog tima je advokat Hadži Miloš Stefanović, koji je tu i najaktivniji. To su različiti problemi, imovinsko-pravni, porodično pravo i tako dalje. Dešavalo se mnogo puta da ljudi dođu s namerom, ne znam, da se razvedu i da se podele što se imovine tiče tako, pa da se vrate pomireni odatle. Tako da i to pravno savjetovalište, kad možda neko se pita šta to u pravnom savjetovalištu, gde tu možda bude misija crkve, pa može da bude upravo u tom smislu, tog porodičnog prava.
Tako da je, svi su naši volonteri i stručni ljudi i u okviru zdravstvenog savjetovališta lekari na neki način apostoli. Oni ne vode običan razgovor sa ljudima, niti njihova pomoć je usko stručna iz oblasti kojima se oni bave. Nego su oni na neki način i duhovnici. To su negde i duhovni razgovori, znate. Tako da je to, ne naravno u onoj meri u kojoj nama svima potreban duhovni savjet i blagoslov od Boga i sve drugo, nego u tom smislu što su oni svoje nauke na neki način saobrazili našoj pravoslavnoj crkvi i našoj pravoslavnom iskustvu i pravoslavnoj tradiciji. O radu zdravstvenog savjetovališta razgovarali smo sa još jednim od vaših saradnika, gospodin Ratko Kandić, pa da ga čujemo. Ovo je ambulanta verskog dobrotvornog starateljstva. Već 20 godina ovde dolaze lekari raznih specijalnosti. Ponedeljkom je tu dežura doktorka Savić iz sekcije za porodicu, brak i vaspitanje. Utorkom je tu primarius doktor Bogdan Zlatar, sredom doktorka opšte prakse Krivokapić, četvrtkom fizioterapeut i ostali lekari i petkom kardiolog doktor Milan Marković. Utorkom izdajemo lekove i kupujemo koje nemamo u našoj ambulanti. Izdaju ih, razume se, lekari, a mi ih kupujemo svakodnevno pa ih spremimo za utorak i onda ih utorkom lekari obično ostave i onda ih mi podelimo ili im lekari dele. Imamo lekare sa kojima sarađujemo i mimo ovog prostora i mimo verskog starateljstva, gde mi šaljemo pacijente, recimo pulmologa, doktora Dejana Dimića, doktora Milana Zlatar, urgentni centar i tako dalje. Dakle, sarađujemo i sa onkolozima i sa raznim bolnicama, institucijama, sa privatnim lekarima. Ovaj resor vodi inače doktorka Marija Popović, neurolog, neuropsihijatar, sudski veštak, jedan iskusan lekar. Ovo je učionica verskog dobrotvornog starateljstva gde se odvijaju razne delatnosti. Najprije ću da pomenem časove stranih jezika koji traju od kad je obnovljen rad verskog starateljstva od pre 21 godine. Dakle, ponedeljkom imamo časove engleskog jezika od 15 do 17 časova. Njih drži profesorka Slavica Stamenković, izvrstan profesor. Sredom imamo časove grčkog jezika i petkom imamo časove ruskog jezika koje drži Snežana Jovanović. Časovi stranih jezika su namenjeni pre svega studentima i srednjoškolcima, premda uvek tu bude i neko stariji. Dolazi ljudi koji žele da obnove znanje, da ga usavrše. Imamo biblioteku, jednu od nekih 1200 jedinica. Imamo i dva legata. Posebno smo zahvalni izdavačkoj kući Zavod za udžbenike i drugima, razume se, od kojih dobijamo knjige na dar, razno razne monografije. Ovde dolaze studenti i uče. Sve delatnosti u verskom starateljstvu, pa i časovi stranih jezika, su, razume se, besplatni. Sve usluge koje mi dajemo su besplatne. Kada već govorimo o zdravlju, zdravstveno savjetovalište smo dakle videli, da kažemo i da se iz Fonda verskog dobrotvornog starateljstva finansira rad duhovnika u kapelama pri bolnicama. Jeste. I ne samo to, nego naša milostrana sekcija, zahvaljujući duhovnicima kapela, je prisutna u tim zdravstvenim ustanovama. Koliko je bitno da crkva u tim zdravstvenim ustanovama ima mesto molitve, toliko je bitno da postoje i ljudi koji u ime crkve odlaze u posete bolesnicima i to se u okviru te naše milostrane sekcije dešava svake nedelje posle liturgije, nekad i češće, zavisi od potrebe. I to je upravo ono što se pominje u Evanđelju po Mateju, to 25. glavi, koja bi trebalo da bude nama svima putokaz za život, da je Bog sa nama onda kada brinemo o ljudima koji su u zatvoru, koji su u bolnici, koji su nagi, bolesni, gladni i nekako
je versko dobrotvorno starateljstvo i zadatak verskog starateljstva da bude primer parohijama i parohijskim zajednicama i da parohijske zajednice nakon liturgije, nakon molitve i blagodarenja Bogu nastave svoju aktivnost u tom smislu i da preuzimaju na sebe ono od aktivnosti što mogu da vide kao primer kod nas u verskom starateljstvu i da to primene i da zaista te zajednice kroz tu aktivnost i kroz trud budu žive i ostanu žive. E, to je jako bitno. Zato smatram da VDS jeste primer i treba da bude primer i da je najveća vrednost jedne takve institucije u našoj crkvi upravo to, da probudi drugi. Nekad kad sam ja bio mlađi i preuzimao dužnost sekretara verskog starateljstva i kad sam razmišljao o smislu i radu toga, došao sam matematički do toga da ako, i to sam u šali rekao, da ako versko dobrotvorno starateljstvo bude radilo kako treba, ono bi trebalo samo sebe da ukine jednog trenutka, jer bi onda sve te aktivnosti prešle na žive parohijske zajednice i onda bi hramovi to radili isto kao što se tiče ovih predavanja koje smo mi na neko vreme obustavili u Patrijaršiji, organizujemo neke književne večeri ili nešto što je baš ovako interesantno, a drago nam je negde da u gradu postoji, da je svaka crkva po tom pitanju aktivna. Tako i za ove druge stvari. Na teritoriji jednog hrama se možda nalazi neka bolnica ili neki vrtić ili neki dom za nezbrinutu decu ili možda neki starački dom. I onda živa parohijska zajednica bi trebalo da brine o takvim ustanovama. Vaši saradnici u posetu idu sa darovima, nose i poklone, nose i lepu reč i radost. Pa kao što se ide kod svakog koji je nemoćan u nekom smislu ili je u potrebi. Ta milostrna sekcija okuplja veliki broj posebno mlađih ljudi i ne može svako da bude deo te naše milostrne sekcije. Mi smo čak jedno vreme i organizovali seminar za milostrni rad i obuku nekih volontera koji su trebali da vode posebne razgovore, a i u tom smislu sarađujemo i sa sličnim organizacijama koje se time bave. Nekako bi u budućnosti aktivnost naše crkve i konkretno naša verskog starateljstva trebala da bude u tom smislu da i mi kao crkva imamo jedan dom milosrđa, da imamo priliku da nekoga ko je na ulici i koji je bez krova nad glavom smestimo, da neko ko je bolestan da ga na jednom mestu pregledamo, ali stručno, ne onako kroz savet i kroz priču kako je to danas, nažalost, zato što nemamo uslova za to. Tako da, eto, molimo se Bogu da to bude jednog trenutka i verujem da će da bude. Rad se odvija zahvaljujući brojnim ljudima spremnim da pomognu materijalno, finansijski, brojnim donatorima, ali da kažemo da su često i sami korisnici vaše pomoći uključeni i da to ima posebnu dimenziju i značaj. Da, to za njih puno znači. Često se dešavalo ranije da nakon razgovora i sa, ne znam, lekarima, neko bude upućen na tu neku vrstu radne terapije. I onda, radeći tu u kuhinji, čovek vidi da postoje ljudi sa drugačijim problemima nego što su njegovi, da zapravo svako od nas ima neku svoju muku. I onda čovek u svojoj glavi treba da se presabere da li je to zaista naša, da li je naša muka zaista toliko teška. Dešavalo se da ljudi koji su korisnici kuhinje volontiraju posle. Dešavalo se, evo, skoro se desilo da je jedan stariji gospodin koji je bio u kuhinji dok nije ostvario pravo na svoju starosnu penziju, jer je ranije radio, onda ostao bez posla i kao star čovek nije mogao da prođe tu mlađu konkurenciju, da je on došao i da je donirao hranu koji je do, ne znam, nekog vremena pre toga bio korisnik kuhinje, on je odjednom postao donator u hrani. To je bilo jako lepo i dirljivo.
i poučno za sve nas, da mi zaista tu ne očekujemo od tih ljudi ništa i sve što dajemo, dajemo bez bilo kakvog očekivanja. Ali moram da pomenem eto i da su sve veće i viđenije firme koje se bave ili proizvodnjom ili distribucijom hranom, da su pre ili kasnije postale naši donatori. I to ono što je još bitnije, nisu donirali jednom pa prestali, nego postaju, da kažem, naši stalni donatori i naši stalni pomagači na tom putu. Budu da, inspirisani. Jeste, da zaista. Pomažu. Mi svakoga pozovemo da dođe tu i da vidi. Da vidite ljude kojima je dao. Nekome možda lako da uzme da napiše ček ili da odvoji neku finansijsku pomoć i da uplati na račun i da ga to dalje ne dotakne. Ali mi se zaista trudimo i kad god neko se javi ko hoće da pomogne, mi vam kažemo, ajde prvo dođite da vidite. Pa ćemo onda posle toga da pričamo. Tako da, imali smo zaista divne primere. Imali smo primere, evo sad se setih jedne gospođe koja je vlasnica jednog restorana tu u Beogradu i koja kad je došla kod nas u kuhinju da volontira, isključivo je tražila da pere sudove. Da radi onaj, to je u jednom restoranu, pranje sudova je onaj prvi početni posao koji ti mladi ljudi dobijaju da radi. Dakle, ona je htela baš to da radi. I brojni drugi primjer. Evo, recimo, iznenadila nas jedna porodica koja se bavi proizvodnjom kolača i žive u Borči. I oni su rešili za Božić da svakom korisniku naše kuhinje poklone po kilogram kolača. Sad, napravo, nisam ni razmišljao o tome koliko je to, koja je to količina kolača. Da mislite da za svakog korisnika kuhinje dobije čovek kilogram kolača. Ja sam pomislio, rekao, to je sigurno neka velika firma, odlučila ima nešto, pa je odlučila da da. Međutim, kasnije kad smo upoznali te ljude, onda smo shvatili da oni zapravo imaju malu porodičnu firmu kod sebe kući i da su uspevali da žive i da opstanu zahvaljujući proizvodnji kolača, to je, da kažem, njihov posao. Onda kad smo mi sračunali koliko kilograma kolača su oni spremili, oni su morali nedelju dana pre Božića, da onaj period posle Nove godine, kad obično ljudi odmaraju, oni su tad krenuli da prave i da bi postigli tu količinu koju su napravili na kraju. I dalje. I to nije bilo samo jednom, to se ponovilo posle toga i nekoliko puta, i za Vaskrs, i za naredni Božić, i dan danas oni doniraju kolače za velike praznike i to je neverovatan, da kažem, primjer. Svaka vrsta pomoći je dobrodošla. Da, i svi koji na neki način žele da pomognu, mogu. Svako ima nešto od sebe da da, to je jako bitno. Svoje vreme, svoje znanje. Jeste. Neko ima nešto da podeli, sigurno. Ukoliko čovek sebe smatra na neki način da nema šta da da, on može prosto da dođe da se upozna sa nama, pa možda i shvati da nije baš tako. I često dešavalo se, recimo, da su neka deca, studenti koji su mislili da nemaju kako da nam pomognu i da nemaju dovoljno iskustva za rad ovde ili da tako, pa smo našli jedno vreme je bilo da njihovo, da kažem, volontiranje, da vode decu koja žive u Zvečanskoj ulici u školu. Jer je to dom u Zvečanskoj bilo u tom trenutku mnogo bitno i važno i tu su oni gubili dosta ljudi, dosta vremena i nisu imali toliko volontera koliko im je potrebno bilo. Tako da smo mi angažovali te studente da su oni to radili. Hoću da kažem, svako ko hoće, to je bitno, da čovek hoće i da čovek želi da pomogne drugom, čak i kad čovek misli da zaslužuje pomoć, odnosno da mu je potrebna pomoć, onda je uvek lakše davati i izaći iz sebe i svoje muke, onda to i Bog vidi, taj trud, i onda i naš problem postane lakši ili u nekom trenutku i prestane da postoji. Ko drugome pomaže i sebi samome pomaže, kaže se u isto vreme. Kako bismo mogli da zaključimo današnji razgovor?
Pa eto, ja bih se zahvalio vama i drago mi je to da konačno postoji crkvena televizija. Zahvalio bih vam se i mnogo mi se svidelo jedan naš sveštenik tu mlađi koji je mnogo aktivan, je na sajt svoje crkve stavio jednu rečenicu: dođi i vidi. Mi znamo da je liturgija centar i kruna našeg života, svesni smo toga i znamo da je briga za naše duhovno zdravlje na prvom mestu, ali često se do te brige stiže preko brige o svakodnevnim potrebama, o sitnicama i često se upravo u tim sitnicama možda krije Bog. Možda kroz tu posetu nekome koji je u bolnici, koji je u domu za stare, ko nema sa kim da popriča, kome društvo prija, kome je potreba neko, ili kroz neku drugu aktivnost. Dakle, možda Bog nama baš kroz te male stvari dođe i očekuje nešto od nas, a mi okrenemo glavu. To je najgore i to naše okretanje glave od ljudi koji su u našoj blizini. Svi oni koji ne okreću glavu ili oni koji okreću, a koji bi vole da žive drugačije, neka dođu u Versko dobrotvorno starateljstvo i nama će biti rado i radost da ih primimo u Francuskoj broj 31. Ili neka odu u svoju crkvu, pa neka u svojoj crkvi budu aktivni. Neko kaže: kod mene u mojoj crkvi to ne postoji. Pa i tvoja odgovornost zašto to ne postoji. I ti si odgovoran. Na svako ko je član crkve, ko je kršten, je pozvan da bude svedok. Baš u tom evanđelju na krštenju se kaže, idite i propovedite evanđelje svakome stvorenju. Svako ko zna, ko je primio istinu, on je dužan da je posvedoči. Tako da, hvala vam na pozivu i želim pozdraviti sve vaše slušaoce. Često ljudi koji, sve vaše gledaoce, često ljudi koji negde žive lepo i koji imaju neki osjećaj nelagode kad vide kako ljudi žive teško i kako je stradanje svuda oko nas, imaju eto priliku da u VDS-u sigurno kroz tu svoju pomoć dođu do nekoga tamo. A mi smo jako ponosni na to i radosni smo što je tako, što je versko starateljstvo tako organizovano da bukvalno i udovičina lepta može da bude nekome mnogo. I onaj ko ima malo i onaj ko ima mnogo može da dođe i da pomogne. Podeli to što ima. Da. Hvala vam na svemu što činite i hvala vam na današnjem razgovoru. Za kraj gledamo predivan spot sa predivnom porukom Hoću da živim. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste bili uz emisiju Vera i zdravlje televizije Hram. Do narednog susreta želimo vam dobro zdravlje i svako dobro. Što stvarno stupio.